I ajmo sad svi like, share i subscribe da bi svima mogao da zaradi novčanice. Svi znamo da je obavezno vezivanje pojasa u kolima i po zakonu, ali obavezno i u autobusima. Tamo isto imaju pojase za vezivanje. Doduše nema baš u svim i nema ni za vozača u nekim autobusima. A zašto nema i zašto nije obavezno? Na ovom sniku možete vidjeti kako izgleda momentalno zaustavljanje u neku nepomičnu prepreku pri brzini od 7 km na sat. U praksi baš i nije tako, tamo delimično amortizuje karoserija automobila. Evo ovako, autobus je proizveden 2017. godine. Nema nigde pojas za vezivanje. Znači ne postoji, evo, pogledaj, ne postoji nigde pojas za vezivanje, fabrički. I sad, kako da vozač da bude vezan? A putnici, nema pojaseva, nema. I aj sad, ko je ovde lud? Znači, vozač mora da bude vezan, a putnici mogu da igraju i kola. Znači, on treba bude jedina budala koja mora staviti pojas preko ramena. I sada, trudnice, majke sa malom decom, to sve može da stoji u autobusu, tako? Zato što je bezbedno, vozač vozi bezbedno, nemate vi problema. Znate, kolica su zakočena, beba je vezana u kolicima. To što može beba da izleti iz kolica ko katapult ili da se neko sruši od 130 kila na tu bebu da sedne, nema veze. Majke sa malom decom obično izaberu ovo mesto ovde da stanu. Lakše da uđe na srednje vrata i da kolica stane ovde. I ja drži se jednom rukom za šipku i jedan drži kolicu. Kada ja prikočim naglo, se ona zadrži svojim telom kolica i sebe. Ima, znači inercija će da povuče, njeće će svojim telom kolicu. Druga stvar, dešava se i da drže kolica ovako, a druga ono pokuckaju poruku. Čuje se drži za šipku, guzicu, ne razumem. Ako sedi ovde sa svojim detetom u naručju, vozač ako bude prikočio, ona će moći da zaštiti svoje dete telo, a ima pregled, znači vidjet će šta se dešava ispred, od čega vozač koči, kada će prikočiti, može predostati i ona situacija će biti naravno kočena, da stegne svoje dete jače. I treća najvažnija stvar, prilikom izlaska, od odlaza na prednja vrata, vozač će da je vidi direktno svojim očima, ne na ogledalu da gleda, znači vozač će da je prileti direktno sa vozačkog mesta, a i ona može mu se najavi da kaže da silaze, vozač obratio pažnju. Zbog toga je najbezbednije na prva vrata da silaze majke sa malom decom. Naravno, takođe i invalidi i trudnici. I piše lepo, napisali su ljudima. Znači samo neko treba da ispoštuje to. A neko može da baci dremku na par sekundi, minuta, pošto je vožnja izuzetno udobna. A ovog lika sam snimao, vrati mili, znači čovjek, ne znam, kod ima 15 godina, 12, ajde i dete pa bi razumeo. On sede, njemu to zanimljivo, vidiš, znači razgovara telefonom, čita nešto, drži ravnotežu, njemu to zanimljivo. A to što burazeru kad bude vozač zakočio i pao, i ti se povrediš, i on će da dobije krivičnu prijavu zbog nanošenja telesnih povreda teških, zato što nije pažljivo vozio. Ako u autobusima gradskim nemaju pojase za vezivanje i ako je dozvoljeno stajanje, znači do 50 km na sat je ograničena vožnja u gradu, to bi trebalo onda da se uvede i za putnička vozila. Znači kada god si u gradu, dok se vozilo kreće u gradu, da nisi obavezno da vezuješ pojas ni na prednjem ni na zadnjem sedištu, jer je ograničena brzina 50 km na sat. Jer ja ne vidim nikakvu razliku između automobila i autobusa što tiče vezivanja i stajanja. Na autoputu i putu rezervisanom saobraćaju motornih vozila moraš da budeš vezan. To je sve, druari.